Dobar dan. Za razliku od prethodna dva dana, mnogo prijatniji i pravi prolećni dan u Pirotu. Kažu meteorolozi, tako će biti i narednih nekoliko dana. Počinje Hronika okruga za 30. mart. U večerašnjoj emisiji saznaćete. Na sajmu u Pirotu ponuđeno oko 400 slobodnih radnih mesta. Dobrosusedski klub i ekonomska podrška, prvi rezultati reintegracije 2. Pirot domaćin školskog državnog prvenstva u džudou. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje. Na sajmu zapošljavanja u Pirotu nezaposlenima je ponuđeno oko 400 slobodnih radnih mesta. Ovo je bila i prilika za nezaposlene za direktan kontakt sa potencijalnim poslodavcima. Na prvom ovogodišnjem sajmu zapošljavanja u Pirotu u organizaciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje veliko interesovanje poslodavaca sa teritorije okruga i nezaposlenih sa evidencije. Je li bilo do sada zapošljavanje upravo preko sajma? Bilo je, ali imala sam malu decu pa nije imalo ko da ih pazi, sad već može, pa da probamo. Koja vas oblast konkretno interesuje? Pa za poslastičara sad ću da predam ovamo. Pa mislim da ću se zaposlim ne. Šta te konkretno interesuje, koje zanimanje? Pa kao vozač nešto, pošto sam tu školu završio pa za to. Ja sam završila za šivača, pa sad odavno nisam radila, pa bi da nađem neki posao svrhi mojoj ovo što sam završila. Na sajmu je učestvovalo 46 poslodavaca koji su nezaposlenima sa evidencije ponudili 420 slobodnih radnih mesta. Najveća potražnja bila je za radnicima tekstilne, mašinske i saobraćajne struke. Tradicionalno na sajmu velike kompanije poput Tigar Tiresa i Tigra AD, ali i mala i srednja preduzeća, javni sektor, Vojska Srbije koja promoviše aktuelne konkurse. Mi se treba da nudimo pet radnika da postavimo čistača. Jel komunalac učestvovao i ranije na ovakvim konkursima? Učestvujemo svake godine. Jel daje efekat upravo ovakav sajam? Ima da pravi se selekcija, po te selekcije izaberemo kandidate. Jel očekujete da ćete i ove godine završiti posao uspešno? Očekujemo, od toga smo ovdje. Za mene je sajam jako značajan. Pre svega upoznajemo ovde nove ljude, upoznajemo nove potencijalne radnike. Prošle godine smo bili na sajmu baš na ovom prolećnom. Tada smo imali potrebu za tri nova radnika. Tada je bio veliki broj prijavljenih radnika, bilo nekde oko stotinak prijava, a samo tri smo, nažalost, morali da primimo. Sada je ista situacija, opet proširenje proizvodnje je u pitanju. Direktan kontakt sa kandidatima je od velikog značaja za poslodavce koji su upravo kroz različite podsticajne mere nacionalne službe započeli posao i uvećavaju proizvodnju. 2017. sam podneo zahtev za samozapošljavanje. I od tada, kažemo, krenuo sam sa proizvodnjom zvanično i onda posle sa saradnjom sa Nacionalnog fonda za zapošljavanje i programe koje su oni nam, to je meni dali, ja sam koristio ta sredstva i napredovali smo u proizvodnji. Koliko danas radnika imate? Sada trenutno imamo 11 radnika. A potrebe imate, pošto ste na sajmu, za koliko? Da, imamo za još 7 radnika. Ja moram da kažem da bez nacionalne službe ne bi uspela. Zahvaljujući nacionalnoj službi i onom programu za samozapošljavanje sam pokrenula svoj posao. Kasnije smo kroz razne programe koje sam isto koristila kod njih, nova zapošljavanja, moja prva plata, sad smo imali obuku za pet osoba sa invaliditetom. Zaista veliku podršku i veliku pomoć imam od nacionalne službe i svih savjetnika, jer zahvaljujući njima ja u stvari dođem do kvalitetnih radnika. U ponudi na sajmu bila su i radna mesta za koja nema lica na evidenciji, ali je to prilika za posao u struci za one koji rade u drugim oblastima, te zbog toga nisu na evidenciji nacionalne službe. Efekti sajma su vidljivi iz godine u godinu, kaže Suzana Đorđević, direktorka filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Imam podatak da je prošle godine prolećni i jesenji sajam u Pirotu posetilo oko 1400 lica, a oko 30% njih
je došlo do zaposlenja i pronašlo sebi zaposlenje. Podršku u organizovanju ovakvih sajmova nacionalnoj službi pruža načelstvo okruga i grad Pirot, sa kojim filijala u Pirotu realizuje zajedničke programe zapošljavanja. Ovaj sajam zapošljavanja predstavlja i dobru efektivnu meru, jer korisnici mogu na licu mesta da se upoznaju sa zahtevima poslodavaca, šta on poslodavac od njih konkretno traži, da bi mogli što bolje da spreme svoju dokumentaciju, svoje CV i da apliciraju na više mesta i na taj način sebi obezbede egzistenciju. A svakako da bi porodica funkcionisala kako treba, da bi bilo što više dece, važno je da nam se ljudi zapošljavaju ovde i da ostaju ovde. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, trenutno u Pirotskom okrugu je 8600 nezaposlenih lica. Najveći broj nezaposlenih je u Pirotu, 4700. Dobrosusedski klub za mlade, ekonomska podrška nezaposlenima. To su prvi rezultati programa Reintegracija 2 na teritoriji Pirota. Ovaj projekat realizuje organizacija ASB uz podršku lokalne samouprave. Dobrosusedski klub koji je otvoren u Pirotu prvenstveno je namenjen deci i mladima. Dosadašnje iskustvo je pokazalo, bar na drugim mestima, da su te radionice i sve aktivnosti bile od velikog značaja. Mislim da je ovo jedan zanimljiv prostor zato što ćemo napokon moći da imamo mesto gde možemo da izrazimo neku našu kreativnost, da provodimo vreme, upoznemo nove ljude itd. Mladi će se u Dobrosusedskom klubu okupljati tokom realizacije različitih radionica. Negde oko 250 radionica je zamišljeno, negde oko 600 dece treba da prisustvuje, da ovde prođe kroz radionice nekog učenja, pomoći učenju, učenju stranih jezika ili drugih volonterskih radionica. Naravno, to nije sve. Osim ovog kluba, kroz reintegraciju 2, ekonomska podrška, između ostalog i građanima iz teže zapošljivih kategorija. 47-godišnja Aleksandra Todorović je samohrana majka troje dece i kaže duže od 10 godina je bila na evidenciji nezaposlenih. Dobila sam plastenik sa pratećom opremom i jako puno mi znači. Naše poljoprivredno gazdinstvo u selu Temska se bavi turizmom, ruralnim turizmom, i u sklopu toga, eto, ovaj plastenik nam mnogo znači da proizvodimo hranu za te turiste. Ona je jedna od 15 korisnika projekta koji su dobili plastenike i opremu. Kroz ovaj program kod 6 poslodavaca zaposleno je 12 osoba. To su samo neki od rezultata projekta koji traje do kraja aprila 2025. godine, a počeo je pre 8 meseci. Target nam je da u jednom momentu stignemo do najmanje 30 grantova, najmanje 30 zaposlenih i mnogo veći broj dece koja će učestvovati na različitim edukacijama. To je veoma značajno za naš grad, podižemo svoje lokalne kapacitete, kapacitete nevladinih organizacija, otvaramo nove prostore, ovi prostori će biti korišćeni od strane drugih organizacija koje nemaju rešene prostorne kapacitete. Nosilac projekta je organizacija ASB u partnerstvu sa Inicijativom za razvoj i saradnju, lokalni partner je Udruženje Ternjipe, a realizuje se uz podršku grada. Da napomenem da je ovo moguće samo zahvaljujući zajedničkim naporima i finansijskim i logističkim, i ministarstvo Nemačko za ekonomsku saradnju učestvuje sa značajnim delom budžeta, ali takođe i grad Pirot učestvuje finansijski, recimo za ovu prvu godinu, nekih 15.000 eura. Osim pri pokretanju posla, programom su predviđene i psihosocijalna i institucionalna podrška. Ukupna vrednost projekta za grad Pirot je 400.000 evra. 19 žena iz Pirota pohađa teorijsku i praktičnu obuku osnova masaže. Besplatne obuke za pripadnice romske zajednice i drugih teže zapošljivih kategorija žena realizuje Udruženje poslovnih žena Srbije uz podršku Nemačke razvojne saradnje. Cilj je podrška inkluziji, ekonomskom osnaživanju i samozapošljavanju žena kroz obuke za bavljanje zanatima za koje su zainteresovane. Obuke se u Pirotu realizuju u sklopu projekta Ekonomsko osnaživanje ranjivih grupa žena kroz obuke za zanate u saradnji sa Udruženjem građana Ternjipe. U Babušnici je održana sednica Odbora za ekologiju Skupštine Srbije. Pre sednice u Rakiti je održan sastanak zainteresovanih predstavnika stranih ambasada, poslanika Skupštine Srbije, ekoloških aktivista i mesnog stanovništva. Povod za okupljanje u Rakiti je početak rada mini hidroelektrane Zvonce, za koju ekološki aktivista organizacije Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić kaže da radi mimo zakona.
Upotrebna dozvola se oslanja na građevinsku dozvolu, a sve naše tvrdnje su da građevinska dozvola počiva na nepoštovanju vodnih uslova i na nepoštovanju zakona o vodama, zakona o zaštiti životne sredine i strategiji upravljanja vodama. Kada to uspemo da dokažemo, odnosno kada i jednog inspektora nateramo da da svoje mišljenje o onome što se desilo u koritu Rakitske reke, biće podnete krivične prijeve i biće oborana i upotrebna i građevinska dozvola. Pokušavamo da spojimo struku, odnosno vodoprivredne inspektore, preko odbora za ekologiju i preko skupštine, da konačno neko, jer verovali ili ne, već dve godine kako je izdata upotrebna dozvola od 2020. Niko ne izdaje iz te vodne struke svoje mišljenje o onome što se desilo na terenu, a imamo potvrde, imamo veštačenja sudskih veštaka hidrogeološke struke, da su tamo učinjena teška krivična dela po bezbednost i po biodiverzitet i po vodna tela, odnosno po korito reke i protiv erozivne ustave. One su potpuno uništene, nešto slično onome što se dešava u Beogradu na nasipu i tako. Mora u tim slučajevima, kada je ugrožena bezbednost imovina ljudi, da se poštuje zakon. Bez obzira na našu ljubav prema prirodi i prema očuvanom biodiverzitetu, ovde je i to, ali i bezbednost ljudi. Pomoć je potrebna Mihajlu Stamenkovu, 11-godišnjaku iz Pirota koji boluje od Dišenove mišićne distrofije. Mihajlu možemo pomoći i slanjem SMS poruke sadržine 1103 na broj 3030. Sinoć je organizovana humanitarna modna revija s ciljem prikupljanja sredstava neophodnih za pomoć Mihajlu Stamenkovu. Ovu modnu reviju organizovala je Piroćanka Natalija Aleksića. Prikupljeno je oko 90.000 dinara. Surov je svet u kome živimo. Surov i žalostan kada shvatite da za lečenje dece, ali i onih starijih od teških bolesti, treba izdvojiti svote koje obični ljudi ne mogu da zamisle niti zarade. Zato je malim herojima poput Mihajla Stamenkova i svih onih koji su prinuđeni da se za zdravlje bore protiv neravnopravnog protivnika neophodna pomoć svih nas. To je bio motiv i za mladu modnu kreatorku iz Pirota Nataliju Aleksić da organizuje humanitarnu modnu reviju sa koje sav prihod ide za lečenje Mihajla Stamenkova. Sama ideja jeste bila da ja organizujem modnu reviju da bih nekome pomogla, s obzirom da je našem sugrađaninu trenutno najpotrebniji novac za lek koji je jako skup. Htjela sam da se iznos od svih prodatih karata, da kažem, donira njemu, odnosno da se sutra dan uplati na njegov račun. Naravno, bio je određeni broj ljudi koji je bio limitiran, ali svakako se odazvalo 80% ljudi od kapaciteta koji jeste, što me vrlo raduje da su naši ljudi humani, a s druge strane da žele da se to modno edukuju, te kažem. Natalija je ovo večer organizovala uz pomoć brojnih prijatelja i sponzora. Pripremljen je interesantan program. Zapravo mi imamo vrlo interesantan program, nije samo predstavljanje mog, da kažem, modnog brenda Natalija Prime, već imamo gošću iz Vranja koja predstavlja svoj brend i takođe mlade, da kažem, talentovane ljude koji su u svetu plesa, tako da ćemo imati jednu sugrađanku iz našeg grada koju će se predstaviti na taj način, a nakon svega toga bit će organizovano koktel veče gde ćemo se svi zajedno družiti, a možda eto da imamo i neke nove ideje za neko drugo humanitarno veče. Svi prisutni u svečanoj sali hotela Dijana najpre su mogli da vide kolekciju mlade modne kreatorke iz Vranja Sofije Jović, a potom i da uživaju u nastupu talentovane Tare Milić iz kluba Swan Dance. Kruna večeri bilo je predstavljanje kolekcije Natalija Prime, naše modne kreatorke Natalije Aleksić. Ovaj modno-humanitarni happening u potpunosti je uspeo. U svetu u kome nije pristojno govoriti o novcu, ipak ćemo reći da je od prodatih ulaznica, priloga i donacija sponzora sakupljeno oko 90.000 dinara i ta sredstva će biti upotrebljena za lečenje Mihajla Stamenkova. Gradska organizacija penzionera organizuje predavanje o temi Treće doba i usamljenost. Kako je pobediti? Predavač je profesor dr. Vjekoslav Butigan. Predavanje je u svečanoj sali gimnazije sutra u 19 sati. Bajka o pozorištu. Nova je predstava Narodnog pozorišta Pirot. Premijera je zakazana za utorak u 19 sati i 30 minuta. Komad je režirao Miloš Jagodić, a po tekstu Vladimira Đurđevića.
Položaj kulture, a pre svega pozorišta i kako kulturu i umetnost doživljava naša politička elita, glavne su teme kojima se ovaj komad bavi, piše autor Đurđević. Premijera je dakle utorak u 19:30, prva repriza u sredu u isto vreme. Ovo je 402. premijera Narodnog pozorišta Pirot. Među poslednjim premijerama i predstavama koje su i dalje na repertoaru je i koprodukcija sa Niškim pozorištem komad Barbelo o psima i deci. Inače, glumac Niškog pozorišta Uroš Milojević beleži još jednu nagradu i to na festivalu u Jagodini. O tome detaljnije u prilogu kolega s televizije Zona Plus iz Niša. Glumac Uroš Milojević osvojio je srca ne samo niške i zaječarske, već i jagodinske publike. Dobitnik je statuete Ćuran za jedno od tri najbolja glumačka ostvarenja 49. festivala Dani komedije u Jagodini. Nagradu je dobio za ulogu Džerija u predstavi Neki to vole vruće Narodnog pozorišta Niš. Divno je, mislim, ta statueta, odnosno Ćuran za najbolje glumačko ostvarenje je zaista ipak nešto što ja duboko verujem svaki glumac ili svaki moj kolega ili koleginica, nekako svi to ono priželjkujemo. U stvari, tek mi je došlo do mozga koliko je važna ta nagrada kada sam uzeo i ono otišao na Google i video ko je, iako sam znao naravno, ali ko je ono sve u poslednjih 20 ili 30 godina dobio ili dobila tu nagradu, mislim, i onako stvarno je predivno i laskavo da stojiš rame uz rame sa, ne znam, stvarno našim velikim glumcima poput Čkalje, Mije, Aleksića, Vesne, Trivalić, Seke i sad da ne nabrajam. Neki to vole vruće na repertoaru Niškog teatra je nešto više od godinu dana. Za svako izvođenje traži se karta više. Sama predstava koju je režirao Aleksandar Marinković na festivalu u Jagodini dobila je nagradu Miodrag Petrović Čkalja i statuetu Jovanča Micić za najsmešniju predstavu po oceni publike. Jagodinska publika ovaj mjuzikl ocenila je sa 4,93, što je najviša ocena publike u istoriji festivala. Nikada nisam imao prilike da igram za jagodinsku publiku, ali su prilično onako... Neće oni da pohvale ako predstavu, ako ne misle, mislim, tako da ima to i određen značaj. To kao da produži život jedne predstave, mada i bez ovoga naša predstava zaista možemo se pohvalimo, nema tih problema, mislim, zaista su karte rasprodate za zaista sat do dva. Mi smo, kažem, i radili predstavu, pre svega na Aleksandrovu ideju, zapravo za publiku, bez ideje da se to radi za žiri, za stručnu javnost i tako dalje. Ova predstava je komedija u jednom širem smislu, a zapravo je musical, i te dve stvari su, kada pričamo o žanru, u pozorištu su moje stvarno dve baš velike ljubavi. Također na 31. festivalu Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru musical Neki to vole vruće dobio je nagradu publike i ocenjen je sa 9,91. Što mi više damo energije iz svega što ono posedujemo, to nam više publika vraća i mislim da nema ničeg lepšeg u pozorištu, posebno od toga da nasmeješ ljude. Neki to vole vruće se igra na još jednom festivalu, 4. aprila na prvoaprilskim danima smeha u Leskovcu. Sledeće izvođenje u Nišu je 21. aprila. U Pirotu danas prvenstvo Centralne Srbije za učenike osnovnih i srednjih škola u džudou. U hali K takmičilo se oko 600 učenika. Školsko prvenstvo Centralne Srbije u džudou, koje je danas održano u Pirotu, jedno je od najmasovnijih takmičenja koje je održano u našem gradu. Učestvuje 631 takmičar iz 160 škola iz centralne i južne Srbije. U našem gradu i mnogo važnih ljudi iz sveta džuda, bivši šampioni, treneri, sudije, ali i čelni ljudi Džudo Saveza Srbije, među kojima su bili profesor dr. Mirsad Nurkić i profesor dr. Milovan Bratić.
Prvenstvo su svečano otvorili Marko Cenić, predsednik judo kluba IPO 010 iz Pirota i zameni gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ovde u sali, ispred na parkingu, tamo u centru grada već se vidi da imamo mnogo gostiju, meni je pre svega to drago, zato što ćemo pored promocije sporta u koji uložemo kao što uložemo u sportsku infrastrukturu, tako uložemo i sportske klubove, mi promovisati i grad i neke njegove druge lepote, a naročito mislim da će gosti da se upoznaju sa toplim i dobrim Piroćancima koji su dobri domaćini. Što se tiče ovog takmičenja, džudo je plemenita borilačka veština, olimpijski sport od 64. za muškarca, od 88. za žene, i ja zaista mislim da je Pirot danas prestonica džudova u Srbiji. Ovde sam u funkciji nekoga ko je srećan i zadovoljan što ima priliku da pozdravi ovoliki broj dece koje su došli danas na takmičenje u džudovu i da čestitam organizatorima na poduhvatu koji su učinili, jer je ovo mlad klub ovde. Džudo nema dugu tradiciju u Pirotu, ali ima kvaliteta i u radu i organizaciji, kako što se vidi. Mogu samo da vam kažem da je ovo danas veliki dan za Pirot i za uopšte sport u Pirotu, i ovo je za svaku pohvalu prvo vašim sportskim radnicima i trenerima džudo kluba IPOM Pirot i svim onima koji su uključeni u sportske aktivnosti Pirota da preuzmu ovakvu jednu veliku odgovornost i organizuju školsko prvenstvo. Mi smo znali da će da bude dosta dece, jer je to već tradicionalno i znamo koliko je teško organizovati ovako jedno regionalno takmičenje. Prvenstvo je održano po najvišim standardima. Na šest tatamija borili su se najtalentovaniji osnovci i srednjoškolci južno od Save i Dunava. Plasma na završno školsko prvenstvo Srbije u džudu, koje će biti održano u Beogradu, izborila su po četiri najbolja takmičara u svakoj kategoriji. Predstavnici pirotskih škola bili su sjajni. Do zaključenja ovog priloga osvojili su 10 medalja. Ja sam Luka Golubović i idem u školu Vuk Karadžić. Osvojio sam drugo mesto. Koliko si borbi imao? Tri. Dve sam pobedio i finale sam izgubio. A šta da očekujemo od prvenstva države u Beogradu? Pa, ne znam. Pružit ćeš maksimum. Pa, ja se zovem Milica, idem u školu Sveti Sava, osvojila sam treće mesto. Bilo teško, koliko si borbi imala? Pa, imala sam tri borbe, bilo je teško, ja sam se potrudila koliko sam mogla. Hoćemo li da očekujemo neku medalju i na prvenstvu države? Pa, valjda, potrudit ću. Borit ćeš se hrabro. Da. Nije bilo teško, osvojio sam treće mesto, idem u školu Vuk Karadžić. Koliko imaš godina? 7. I od kad treniraš džudo? Od 5. godine. Šta da očekujemo na prvenstvu države? Plasirao si se za takmičenje u Beogradu. Se boriti hrabro, je li će biti neka medalja još? Da. Kompletne rezultate sa školskog prvenstva Centralne Srbije u džudu uz osnovce i srednjoškolce objavit ćemo u našem sutrašnjem informativnom programu. Košarkaški klub Pirot u subotu igra jednu od najvažnijih utakmica u svojoj istoriji. Naši košarkaši pokušaće da nadoknade minus od 18 poena iz prve utakmice u Pirotu i opet se plasiraju u Košarkašku ligu Srbije. Ono što su uporno najavljivali, košarkaši Pirota su i ostvarili. Vezali su tri uzastopne pobede i došli u situaciju da se opet bore za plasman u košarkašku ligu Srbije. A na kraju prvenstva pravi spektakl. Drama kakvu može da režira samo sport, posebno košarka. Cela sezona praktično je stala u jednu utakmicu. Košarkaši Pirota će pokušati da u Somboru nadoknade za ostatak iz prve utakmice od 18 poena i naprave podvig. Naši košarkaši su optimisti, nemaju šta da izgube, a mogu da dobiju mnogo. Mi smo radili cele sezone da bi došli do ove pozicije da ipak imamo neku šansu da se borimo za viši rang. I nama je od početka cilj, doduše nije bio to, ali što da ne, mi smo tu, imamo priliku da pokažemo da možemo, idemo da uložimo svu svoju energiju i sve ovo što smo radili i da dobijemo tu utakmicu koja je moguće sa tih 18 plus razlike, i to je to u principu. Kakva je atmosfera među vama igračima? Pretpostavljam da se ovih dana priča samo o toj utakmici. Pa da, dosta se priča, i mi u svakom slučaju smo jako optimistični što se tiče toga.
idemo dan ranije, pripremljeni smo, doduše jako smo trenirali, dobro smo trenirali i nadamo se najbolje mogućem ishodu. Izabranike Zorana Milovanovića čeka težak zadatak protiv odličnog protivnika, ali ipak su svi u klubu optimisti i veruju da se čudo može dogoditi u Somboru. Realno je jako teško, mi imamo ogromnu veru i veliko zadovoljstvo da ipak rešavamo ligu u poslednjoj utakmici za tako jedan visok plasman. Nama to puno znači, ekipa je radila dobro i svesna je i šanse i prethodnog rezultata koji, što ga više gledamo i više puta shvatamo da nije bio ni realan, ali kako ste i vi rekli na početku, ovakve stvari jedino sport, košarka može da režira, nema razloga da ne verujemo u sebe, očekujemo da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu, mora da bude spektakl, oni vidim da pozivaju navijače, imaju i oni respekta kao i mi prema njima i oni prema nama, tako da jedan ozbiljan košarkaški događaj, mislim da će puno ljudi pratiti. Opet kažem, zadovoljstvo je doći u takvu situaciju i igrati utakmicu koja ima toliki značaj. Košarkaši Pirota odradiće večeras i sutra ujutro još dva treninga u hali K. Put Sombora kreću sutra oko 14 sati. Utakmica Džoker košarkaški klub Pirot koja direktno odlučuje o tome ko će uz Kragujevački Radnički izboriti plasman u košarkašku ligu Srbije, igra se u Somboru u subotu od 17 sati. To bi bilo sve u večerašnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.